Da, u stvari bolest je nastaje zbog dva razloga. Prvi je razlog da identifikujemo sebe sa telom, a drugi da smo da je u nama glasno to ljudsko ja. Znači, naša suština je telo, to govori ego i to veruje današnji svet. A lepo ste vi rekli tu reč iseljenje, jer iseljenje u stvari znači iseljenje uma. Znači, problem svih nas generalno na ovoj planeti je pocepanost uma. Mi imamo dvostruki identitet. Imamo ljudsko ja, imamo božansko ja u nama. Mi pravimo kompromis između njih. Međutim, sreća i radost i zdravlje znači da se odlučimo za jednog. Ne možemo služiti dva gospodara. Ili žena je trudna ili nije trudna. Ne može da bude da 20% jeste, a 80% nije. Znači, naša suština je duh, duhovno telo, a ne fizičko telo. I kada to shvatimo, onda polako počinjemo da utišavamo taj ljudski ja u nama kreštavi, koji generalno uvek vodi u smrt, jer ko od nas nije umreo. A ono božansko ja u nama kaže da smo večni, da smo savršeni, da smo čisti, svetli, da smo zdravi i srećni kako nas je Bog stvorio. I to uopšte nije arogancija. To je slava Boga. A arogancija je tvrditi da je Bog napravio nešto tako nesavršeno koje umire, koje je bolesno. I Božja volja nije bolest, nego naš večni život. Jer Bog je ljubav. Znači, ego, ljudsko ja, hoće šibicom da osvetli sunce. Šta je uzrok bolesti? Ta arogancija i taj pogrešni identitet sebe. Izlečenje znači da se okrenemo sebi, svom pravom ja, i da niko ne leči. Znači, ni lek, ni ja, niti ne znam, neki lekar, niti neki terapeut, niti sjeditelj, nego dozvoljavamo da ljubav uđe u nas. Znači, mi ne treba ne da tražimo ni da učimo šta je ljubav. To je ono što jesmo. Bog nas je beskreno savršen i on je stvorio savršeno, jer savršeno može stvarati samo savršeno. Mi treba samo da imamo koje smo napravili te okvire i te zidine ili okove oko nas, da ne dozvoljavamo da ljubav uđe u nas. To je negde ovako generalno rečeno. Otkad je čovjek, ja mislim da postoji ta ideja. Imam jednu knjigu, ajde recimo, kod Kineza, njihova akupunktura, oni govore o čiji energiji nekoliko hiljada godina pre Hrista. Znači, ima jednu knjigu gde je 36 različitih imena za taj isti fenomen. Kažu u Indiji prana, ovde kažu qi, u Japanu kažu ki, ai ki do. Na Tibetu kažu šuks, ne znam, Paracelsus je govorio ili aster. Wilhelm Reich, učenik Freudove, je govorio o orgonskoj energiji, pa je pravio čak i aparate gde skuplja tu energiju. Znači, svaka, pa i kod nas, recimo u onim pravoslavnim hramovima možete vidjeti, u ranom hrišćanstvu su se crtali i sveci sa aurama, a sad je ostalo samo oko... Znači, svaka civilizacija, otkada je čovjeka taj fenomen isceliteljstva duhovne energije, poznaje, jer to je ono što čovjek jeste. Čak, recimo, filozof Descartes je i locirao gde je mesto duše. I po nekim vedama, znači nekoliko hiljada godina mnogo ranije, postoje te čakre, energetski centri, Sahasrara, Ajna, Višuda, Anahata, Manipura, Svadahistana. Kažemo da postoji sedam energetskih čvorova, čakri, i da je zapravo i u knjizi Ruke koje leče objašnjeno zašto je potrebno da svaka čakra funkcioniše. Da li je veliki problem to što govore u stvari, pitaću vas, izvinite što vas prekidam, činit ću to često, ne bismo danas gledali da je nešto naučili, da protok energije kroz čakre, u stvari zaustavljena energija u čoveku, automatski znači bolest. Da, pa u suštini, ja kad sam se bavio isceliteljstvom, meni nije bilo uopšte bitno koja je bolest u pitanju, nego bih gledao na auri i energijskim centrama kakva je situacija. Kad bi to deblokirali i vitalizirali, onda bi ta energija koja bi protekla kroz duhovno telo napravila promenu i na fizičkom telu. To je ovako najgrublje rečeno. Mada nije to sve tako jednostavno, jer ima ljudi recimo koji se iscele, a koji se ne iscele. To je sad opet, mislim, mi sada čačkamo po nečemu onako malo po površini nešega što je bilo 10 emisija potrebno da sve to kažemo. Sam čovjek treba sebe da liči. Tako da... Ima samo put pokazati. Jeste, da. Tako da ja mislim da je to jedan fenomen koji u suštini, evo,
ja, meni se dešavalo kad sam bio učitelj joge i kad radim jogu da izađem iz svog tela. Ja sam od tada, kad mi se to prvi put dogodilo pre 30 godina, počeo da posmatram na sebe drugačije. Znači, ja nisam više telo, nego telo je samo instrument, kao što imamo violinu ili gitaru, se proizvede neki zvuk. Moja suština je duhovno biće koje je neuništivo, koje je zdravo. Telo je samo scenografija, zar ne? Pa ono nije po svojoj prirodi nije ni dobro ni loše. Ono je onako kako mu kaže um. E ako je um iseljen, onda će i telo biti iseljeno. Manj, ja mogu da kažem, evo, ako malo razgovaramo, da neka bude ovo razgovor. Večnost, ona nema, znači, ni prošlost ni budućnost. Ono što je istinito od vremena, to je samo sada. Večnost je uvek, ona se cela događa odjednom. Onda se u tom smislu se možemo složiti da, je li Hrist rekao, budite na pripravnosti samo za carstvo Božije. Šta hoće da kaže time? Ovaj svet postoji, ja ga ne negiram, ali nije istinit. I to stoji. Istina je večna, nema ni početak ni kraj. Ono što se rodi, pa traje, pa umre, to nije istinito. Znači idemo, zašto ne ovdje sada večni život? Upravo na to. Mislim, eto, kad malo se to razgovara, vidi se da u stvari govorimo jedno te isto. Samo koncept nije bitan kao koncept. Tako to bilo. Nećemo da vidimo. Razumevanje je kao kiša što gaši vatru, tako i ljutnju gasi. Sve gaši. Ali u suštini čovjek može da ima samo dva osjećanja. To su ljubav i strah. Nenade, kako ste vi došli do toga da se bavite isteljiteljstvom i kada ste počeli da se bavite? Da kažemo odmah da ne radite to više od 15 godina. Da, ja sam nebitan u tom smislu, nego sam htio da se nadovežem, govorit ću na to pitanje, ali osjećam potrebu da kažem, znači svi oblici gneva, zlobe, mržnje, to su oblici straha. Jeste. Ako se, to je opet, na oni nastaju iz naše različite identifikacije. Ako se mi identifikujemo kao duhovno telo, onda shvatamo da ne možemo umreti i da nema smrti, što bi rekao Crnjanski, nego samo se oba. I što se tiče disanja, kad ste rekli, to je nešto, mi ovdje na zapadu, ajde, smatramo sebe zapadnim delom sveta, uopšte ne razumemo koliko je to nauka. Apsolutno. To ljudi proučavaju po 20 godina. Ja sam, kad sam bio instruktor joge i dan danas radim jogu, a da ne govorimo i u Kini, isto, njihovo taj chi chuan, recimo. Da. Ali ako mogu opet da se prekidamo stalno, u našem jeziku, kad pogledate to, sve što je vitalno i vezano za život je vezano za dah. Udahnuti život, izdahnuti život, predahnuti, odahnuti, znači, i nadahnuti. Znači, to su osnovni glagoli tih vibracija naših koji su vezani, a mi ne znamo da dišemo. Da. Zaboravili smo disanje. Znate kako, kao slepac što ima onaj štap, pa ide kroz mrak, ima taj osjećaj ili orijentir gdje se nalazi. Šta tako? Mi kroz dah ulazimo u sebe. Tako je. I recimo, meni se dešavalo, imao sam neko masno tkivo na leđima i kroz pranajamu, ajde da kažemo, tehnika joge, sam došao do tog mjesta i istopio ga. Znači, tu je negdje, ako govorimo, tema je iseljenje, to je negdje način samo iseljenja i iseljenja. U suštini nije uopšte bitna bolest kao bolest. Pitan je um koji daje zadatak kako da bude telo. Ja sam tako iz vica, nisam verovala, lagana mentalna vežba koju me naučio. Gruja kaže, pa nešto, zatvoriš oči i ga zamisliš da uđeš u taj organ koji ti nešto vali i narediš, kaže, naravno, smisliš neku rečenicu i to ponavljaš i to. Ja gledam, nešto mi to mnogo. Ali rekao, ajde, vice radi, imam tu jedan crni mladež koji me, uvijek sam ga maskirala, nosila šiške, nervirao, mama mi je umirala i rekla, operiši ga više, ja nisam tra. I ja kaže, ajde da ga skinem, to mi je onako najbenignije. I ja krenem tako noću da razmišljam, dišem, duboko ulazim u to, dajem zadatak i tako zaspim sa tom mišlju. Za 15 dana mladež je nestao. On ga, imate trag ovdje, ali njega više nema, može kamera da ga snimi, on je potpuno pobeleo, on je inače rastao dok sam imala rak. Tako da, i tad sam ja vrlo ozbiljno shvatila da to nije nikakav vic. Da je moć uma čudo. I da svako može sebe da isceli. Ja se uvijek mi mislimo isceliteli, nego svako može sebe da ozdravi. I sad kad smo kod isceliteljstva, Nenade, vi ste se vrlo ozbiljno bavili na vrlo visokom nivou isceliteljstvom. Da li se tu počinje od samoisceljenja ili samoisceljenje dođe kao posljedica onoga što se suštinski dobro zna, to je isceljenje? Da, pa ja sam kao mladić, negdje sa 24 godine, bio dosta bolestan.
Čak je pretilo realna situacija, tako mi je rekla i lekarka, da će ostati u kolicima. I to je za mene kao mladića bio jedan udarac, ali sam bio mlad i nisam teo da se predam. Sad bih... Na ovaj ili onaj način. Prava orijentacija je u stvari da svaki čovjek se uhvati u koštac sa svojim problemom i da on postane iseljitelj samoga sebe i svog života. To je svakako više dimenzionalno i više slojni fenomen našeg života, jer čovjek nije samo u jednoj ravni, nego u bezbroj ravni, može se reći. Tako da se meni dešavalo kad sam bavio iseljiteljstvom da nekoga od iste bolesti veoma brzo iseljim. Sjećam se, jedan sam pitao jednog čovjeka koliko je sati, on kaže, sinko, ne vidim ja ni ruku, a kamoli. Posle 10 minuta kaže 10 do 6. A nekome mogu da radim i danima i nedeljama i ništa se ne dogodi. I onda me interesovalo... A zašto im se problem? Ništa? Jeste shvatili kroz razgovor šta im se dogodi? Donekle sam znači shvatio. Ne mogu da kažem sada da znam sve. To možda uključuje sad neke ideje reinkarnacije. Neko se u toku ovog života zasluži bolest. Mislim, prouzrokuje bolest. A neko se inkarnira da bi nešto očistio, recimo, ako je neko bio bogataš u nekom životu, pa je prouzrokovao smrt ili patnju nekih siromaha, on je opteretio svoju auru i svoje duhovno telo sa nekim nezakonitim delovanjima koje nisu u skladu sa kosmičkim zakonom ljubavi. Da li se to zove i karmički dug? Može to da bude. Da. Znači, da. On će se najbolje to pročistiti i najbrže. Ako se sada inkarnira kao nekoj siromašnoj zemlji, kao neki siromah, pa će biti bolestan, pa će onda spoznati tu drugu stranu iskustva koju je on prouzrokovao. U tom slučaju to je jedan... Da. Imala sam gurua jednog u Indiji koja kad sam ga pitala, dobro, šta je s tim običnim svijetom koji ne zna ovo što mi znamo? On kaže, better luck next time. Više sreće sljedeći put. U suštini, znači, ja sam uveren i tako sam učen od mojih duhovnih vodiča da isteljenje sada i ovdje i živjeti sada i ovdje. I u suštini može da se razradi taj program. Jer genetski kod, kako se nama oformljava genetski kod prema što inkarniramo od svih tih kosmičkih sila, sve što sada kažemo, sve što sada uradimo i mislimo, ostaje zabeleženo negdje na zvezdama. Kada mi to ponovo inkarniramo, sva ta energija, svi ti podaci ulaze ponovo u naše pranje genetskog koda. Znači, prava orijentacija je, bez obzira na bolest i bez obzira na situaciju, to je više slojnost, da svaki čovjek, jer to je u stvari isceljenje, se isceli um, jer mi, kao što danas na medicinu, uglavnom radi na posljedice, a ne na uzroku. To je. Što vi kažete, mehaničar. Odem kod mehaničara za želudac, ako mi od toga stradaju bubrezi, ja sad idi kod električara, to nije moj problem. Tako mislim. Je, tako je. Znači, djeluje se organizam kao celina, kao jedna duhovnost. Tako je. Meni se dešavalo, čovjek ima problema sa vidom i ja sad, ajde, pokušat ćemo nešto da uradimo. I on kaže, sad mi je šećer dobar. Znači, organizam je sam napravio neke prioritete. Jeste. Šta je prioritet da si... Što vi kažete, to je apsurdna situacija. Hrist kaže, nikad ne zaboravio da je ego potpuno bezdušan i lud. Jer mi smo ga stvorili takvim, pa ne može ni on da voli. Šta je tu apsurdno? Što se čovjek najviše plaši ljubavi. Da, da, da. Šta bi to značilo? Ako bi priznali da je jedino istinita ljubav, da sada ostavimo sve sa čime smo se identifikovali i da idemo direktno na nebo ili da bude ovdje večnost. Toga se čovjek najviše boji zato što to nepoznato. A nepoznatog se ne bojimo zato što je strašno, nego zato što je nepoznato. Ne znam, da, zato što ne znam. Što je nepoznato. Da, da. Ljubav je... Čovjek se boji ljubavi, on će pristati da bude bolestan, i da pati, i da bude raspet, i da umre, a neće krenuti. 90% je ključna poruka. Da, pa to je sada taj problem, znači, pogrešnog identifikacije. Ali naravno, ta ljubav mora biti neoprečena egom. Šta je naše pravo ja? Šta znači voliti sebe? To znači voliti Boga u sebi. I činiti dobro sebi. Jer mi ne možemo, sećate se, svi ste se... biti bahat, bezobrazan i imati ego svi. Tako je. Svi smo se mi vozili avionom i vidite kad su ja desa ona, objašnjava, to su izlazi i kad padne ona maska, kaže, roditelji, prvo stavite masku sebi. Ne možemo ni voleti drugoga ako ne volimo sebe. Tako je. To je sve iluzorno. U smislu, voleti sebe znači voleti Boga u sebi. Jer to je naše pravo ja. Voleti istinu. To nije onaj sebični način kako ego ga doživljava. Da, da. A Bog je ljubav. Ne sam samo ja, bitan, a baš me drugo za sve druga. Nego, znači, za početak, ono što možemo promijeniti na ovom svetu, to smo mi. Činiti dobro. A ego i ljudsko ja samo drži jedno s druge za vratove i ubeđuju, ovo je ovako. Jest. Znači, što možemo promijeniti za početak, to smo mi. Ako zaista spoznamo sebe i prosvetimo sebe, onda možemo u krugu porodice... Mi imamo svira. Pa iseljenje u stvari znači buđenje, znači uzdizanje na veći nivo svesti. Čovjek, što kaže Maja, ne mora čovjek kroz patnju da prođe da bi shvatio neke stvari. Ali nažalost, i nikada ne može niko reći da nije bio opominjan.
ni narodi, ni pojedinci. Ali pitanje je ko razume opomenu, pitanje je ko ne razume. Još nešto, nesreća motiviše čoveka, sreća ga uspava, nažalost, tako je. Jeste, da. Znači, u tom smislu, ako mi sanjamo, recimo, da nas neko juri, pa mi bežimo, pa nas on stiže, pa mi padamo provjeli, mi ćemo se u tom trenutku probuditi. Nema smrti, ne možemo da sanjamo smrt. Ali se budimo nezvereni i oznojeni i dolazimo na veći nivo svesti. I shvatamo da je taj što nas jurio i taj nož i ta provalija i mi sve to bilo u našem umu. I sad drugačije reagujemo, evo kako Maja isto to sada manifestuje. Drugačije reagujemo na san kad smo u snu, a drugačije kad se probudimo. Znači sada mi živimo u ovome svetu, ali više ne sa njim. I onda mi pozivamo druge, ali ko nas čuje, ljudi su kao mesečari, svako je zagledan u svoju ideju, u svoj program ega, ali na svu sreću nije to nekakav Sizifov posao, jer u suštini svi mi potičemo iz jednog izvora i uporište možemo da tražimo u sebi. To je ono zajedničko pravo ja, što je sve nas, ako smo iz istog izvora. Tako da ako gledamo očima ljubavi, mi u svakom vidimo sebe, jer tako ljubav gleda. Hristov način gledanja, da u svemu vidi sebe. I onda se gubi ta barijera, ta koncepcija zatvorenosti, jer um, naše biće, naše organizam i mi kao jedinka uvijek želimo da se širimo kao svetlost. A ego, ljudsko jana ne dozvolja, on ima svoj program i on je vrćenje u krugu i to onda nastaje bolest. Sve? Ako si ti u poljako druže, što bezkrajno sivi miri svoj, ja ću biti grana od tog cveta, samo da bih bio večno tvoj. Ako si ti zvezda što treperi ili lasta što donosi maj, ja ću biti suza oku tvome ili srcu večni uzdisaj. Ja ću biti suza oku tvome ili srcu večni uzdisaj.